oni su se vratili. Nisu nigde ni bili. Četiri heroja u borbi za spas čovečanstva. Jensom Lepić, Janko Janki, seksualni manijak i Bilde Debil. Epsko putovanje kroz noć puno opasnosti i fiskalnih računa. Fantastična bitka između heroja i mentalno neuravnoteženih mušterija. Svako dobro. Od 30. februara u svim bioskopima. Možda.